A po dogovoru, znači, sva četiri sindikata, danas je treći dan štrajka. Šta je bilo juče na sastanku? Na sastanku ima pomaka, nema konkretnog dogovora. Pomak je u tome što predstavnici vlade koji su bili na tom sastanku, pre svega iz Ministarstva prosvete i niži činovnici iz Ministarstva financija, pošto je ministar na putu u Kini, predsednik države takođe, vlade. Pokazali su razumevanje za naše zahteve, što su pokazali na prošlom sastanku, ali je napredak u tome što su juče rekli da moraju da izračunaju koliko to finansijski iznosi. Znači, sad smo stigli već do malo konkretnijeg pregovora o novcu, koliko je to u novcu ti zahtevi koliko iznose. Tako da očekujem da će do kraja nedelje da bude opet neki sastanak, ako ne, eventualno u ponedeljak, utorak. S tim što mi nastavljamo naše aktivnosti, odnosno u ponedeljak počinje svakodnevni štrajk skraćenjem časova na 30 minuta.